da me skroz izludiš. Koje bi bilo najvažnije pravilo na tvojoj planeti? Da se ljudi bude i ležu nasmijani. To je lepo. Je da? Dobro jutro! Ćao, momci! Zdravo! A na tvojoj planeti? Davo bi ljudima vozačku dozvolu sa 10 godina. Starosti. Moj red da vozim. Ključeve, molim. Zašto diskriminisati decu od 11 do 17 godina? Nema potrebe. Ko će da vozi, ko može da dovati pedale? Ti si stvarno očajan vozač! Nemojte da vozite sa 12 godina, molim vas. Koje tri stvari bi ponao sa sobom sa Zemlje na novu planetu? Je li žena stvar? Prijatelj stvar? Ne. Ok. Ponao bih mobilni, da mogu da se čujem sa svojima, pošto ne mogu da ih povedem. Da li si stvarno mislio da možeš pobeći? Neka dobra kola bi mi trebala, morao bi nekako se snađem za neka dobra kola. Kola bi ponao. Šta si mi uradio sa kolima? Sad će levitirati mnogo bolje. TV, naravno. Da mogu da gledam kod kuće. Kod kuće. Ja iPod, da bih mogla da slušam stalno muziku. O ne! Knjigu, da naučim nešto. I crveni karmin. Karmin.